Ajmo o strategiji, dakle, ljudi kad kažu uradite to, uradite to, uradite to, da, oni vide jedan deo priče. Vi morate da sagledate integralno problem i da nađete integralno rešenje. Dakle, Pirotu je 2003. godine trebalo sve. I sportska infrastruktura, i putna infrastruktura, komunalna infrastruktura, privredna infrastruktura, Pirotu je trebalo sve. I vi ste morali tako i da pristupite rešavanju problema. Sećam se kad je jedan opozicioni odbornik pričao da asfaltiranjem ulice Nikole Pašića asfalt se ne jede, treba ulagati u privredu i tako dalje. Ne shvatajući da je asfaltiranje ulice Nikole Pašića doprinelo i razvoju industrijske zone, i razvoju malog biznisa, pogledajte koliko tamo ima lokala, male privrede koji rade, i razvoju ugostiteljstva, i tamo je posle sagrađen prvi privatni hotel i tako dalje, tako dalje. Kada smo gradili sportsku halu ili kada smo gradili zatvoreni plivački bazen, neki opozicioni odbornici su pričali da će tamo da se kiseli kupus, da se gaje šareni, ne shvatajući da smo na taj način značajno odskočili na lestvici uređenih gradova, u sportskoj infrastrukturi, u tome da neko ko dođe iz inostranstva u Mišelin, kada čuje da može da se kupa u uređenom plivačkom bazenu, se začudi da to ima u Pirotu i tako dalje, tako dalje. Kada smo uređivali industrijsku zonu i ulazili u proces sertifikacije opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem, i to smo zaslužili uz opštinu Ruma, prvi u Srbiji, i dobili prvi regionalni sertifikat u Zagrebu zajedno sa Rumom, ljudi su mislili takođe da se bavimo sporednim stvarima. Ali ako vi ne uredite sistem dobijenja dozvola, ako ne napravite strategiju razvoja, ako nemate privredni savet, ako odeljenja u gradskoj upravi ne znaju kako komuniciraju ili kojim je put dobijanja neke saglasnosti, ako ne napravite podsticajne mere u industrijskoj zoni, nemate dobru saradnju sa slobodnom zonom, onda ne možete da kažete da ste dobro mesto za investicije, onda ste zaostali ili devastirana opština, što je signal da tamo investitor ne treba da ide. Kada smo sarađivali sa slobodnom zonom i pravili infrastrukturu, ljudi su mislili da pravimo nečiju ličnu promociju, nečiju promociju, ne znam, bezrazložnu, a kada je sada slobodna zona dobila priznanje renomiranog časopisa Financial Times da je najbolja slobodna zona u Evropi, sad se time ponosi i ministar finansija, i jako i ne ti treba da se ponosi, ali to je dokaz da smo mi radili ispravne stvari. Dakle, suočeni ste sa parcijalnim problemima i ljudi misle da taj njihov parcijalni problem mora i treba da se reši, a vi ste suočeni sa tim da ubedite ljude i dobijete podršku za rešavanje integralnih problema od kojih posle svi imaju koristi. Udređivanje parka na Kaleu gde se dečica igraju, svi imaju koristi. I turisti, i ljudi koji provode tamo slobodno vreme, i grad u celini. Strategija, ja sam to povezao sa kapitalnim investicijama. Kada ste krenuli, lepo ste rekli, grad skoro ništa nije imao. Danas ima mnogo toga, ima mostove, ima drugi ring, treba mnogo vremena da se nabraja. Na koji način ste selektirali, slušali ste narod šta kaže, ali kako ste pravili taj program kapitalnih investicija, tačnije na koju stranu i kako išla ta strategija razvoja? Pravili smo u više navrata program kapitalnih investicija, slušali smo šta kažu ljudi u javnim preduzećima, u privredi, u mesnim zajednicama, u lokalnoj samoupravi, i stavljali na spisak sve što su ljudi osetili kao potrebu da se radi. Neko je rekao da treba ulica u tom selu, neko je rekao vodovod, neko kanalizacija, neko most, a neke stvari smo i mi, naravno, sami videli kao potreba. Potreba da se grade novi mostovi, da se renoviraju putevi, potreba da se radi projektna dokumentacija, bi bez projektne dokumentacije to pričamo kao papagaji sve ovo vreme. Uvek pitaju da li imate projekt. Ali to je neminovnost, potreba da se radi projektna dokumentacija, jer bez nje ne možete da radite ništa. Evo sad nam je ideja da radimo sa hidrocentralom most na tamo iza brane na Mrtvačkom mostu, ali od njih čekamo projektnu dokumentaciju i dozvolu. Pre toga ne možemo da pričamo o parama. To je samo jedan detalj. Dakle, sve te kapitalne investicije smo identifikovali šta nam treba, da li imamo rešene imovinske odnose i projektnu dokumentaciju za to ili ne, kad bi to mogli da rešimo, koliko para nam treba i koji su izvori finansiranja. I počeli smo da tražimo izvore finansiranja. Izvore finansiranja u našem budžetu, izvore finansiranja
u ministarstvima i saradnja sa Republikom Srbijom, tada je postao i nacionalni investicioni plan, ministarstva su i tada i sada imaju svoje neke budžete. Sada postoji kancelarija za javna ulaganja, počeli smo sarađujemo sa ambasadama, sa KFE programom, sa nevladinim organizacijama kao što je HELP, sa prekograničnim programom, da vas podsjetim da je 2004. godine bio jedan dobar program Evropske unije, program podrška opštinama Istočne Srbije, gde je takođe pilot učestvovao, i mi smo počeli da za naše projekte nalazimo izvore finansiranja iz svih tih izvora koje sam naveo, stalno stavljajući na rep, a nikad ne koristeći mogućnost da eventualno uzmemo i neki komercijalni kredit. Komercijalni kredit kad uzmete, to nije ništa loše, ako radite investiciju. Ako uzete komercijalni kredit da bi potrošili u opštu potrošnju, onda to nije dobro. To znači da vam je budžet u deficitu. Ali ako uzmete za izgradnju neke kapitalne investicije koje će se uraditi te godine zbog toga što ste uzeli kredit, a ne odlažete za ne znam koliko godina, onda kredit nije loš. Ali uprkos tome mi nismo uzimali kredite, želeli smo da vidimo druge izvore finansiranja i nalazili ih. Da li je moguće da za ovih 15 godina, s obzirom na brojne investicije, da nikad nije bio ugrožen budžet i da nikad niste rekli da ste u minusu? Pa kao što vidite, moguće je. Dakle, mi smo se uvek prostirali onoliko koliko nam je duga prostirka, što kažu Piroćanci. Nismo ulazili u projekte za koje nismo zaokružili proces finansiranja. Ako projekti jesu više vredni, onda smo čekali ili da obezbedimo finansiranje iz drugih izvora, ili smo ih realizovali po fazama. Evo, prvo što mi sad palo na pamet je možda ulica Kirila i Metodije. Znači, realizovali smo ove godine prvu fazu, a sledeće godine ćemo drugu fazu. Upravo zbog toga što smo razvukli finansiranje na dve godine, smatrajući da ta ulica i onako nije trenutno u funkciji i da ne morate da žurite da je realizujete u toku jedne godine, a nije baš mala investicija, negde oko 60 miliona dinara. Ovih dana izašla informacija o drugom pozivu, dva projekta su sigurna, treći čeka, lično ja bih voleo da prođe on. Dakle, IPA program je jedan od izvora na osnovu kojeg se Pirot razvijao, rastao, a po tome Pirot bio potpuno afirmisan i važio za grad koji zna da na ovakav način dobije pare. Šta nam je pokazao sad ovaj poziv, da budemo potpuno iskreni? Pokazao nam je da nas, da i ostali stiču kapacitete za pisanje programa. Ali su smanjili broj projekata koje dozvoljavaju, gledao sam. I da nismo mi više tako superiorni, znači toga moramo da budemo svesni. Drugo šta nam je pokazao, da sa bugarske strane Montana, koja nam je bila isto poželjan partner kao superiorni, nije više tako superiorna, nego i druge opštine u Bugarskoj stižu nju. I da moramo u nekom narednom pozivu da budemo još ozbiljniji. Ja sam učestvovao na nekom beogradskom panelu o evropskim fondovima pre nekoliko dana, pa sam prelistao naše podatke. Mi smo za ovih 10 godina učestvovali u i realizovali više od 20 programa iz raznih izvora, pre svega finansiranje iz prekograničnih programa i programa direktno Evropske unije, čija je vrednost negde više od 4 miliona evra. Dakle, toliko smo mi doneli za te male projekte u Pirotu. Ako gledamo programe KFE-a i realizaciju regionalne deponije, rekonstrukciju vodovodne mreže, toplane, to se već penje na 20 miliona evra. Dakle, mi smo toliko para obezbedili van našeg budžeta od programa Evropske unije. Tu treba dodati još mnogo veći novac koji je država uložila u rekonstrukciju nekih ulica, zajedničko izgradnje bazena, zajedničko izgradnje mosta na drugom ringu itd. itd. Dakle, mi smo mnogo novca obezbedili za Pirot van Pirota, a osnova je bio naš budžet. Za ovih 15 godina značajan partner bila je država. Govorilo se o decentralizaciji, o odnosu države i lokalne samouprave, o transferima, o projektima i tako dalje. Naravno, menjale su se vlasti i na nivou Srbije, tako da je bilo različitih odnosa prema lokalnoj samoupravi. Sve ukupno, u kojoj meri su zadovoljni? Menjale su se vlasti na nivou Srbije, ali ne zaboravimo i činjenicu da je i Srbija prošla jako težak period. Tako je. Dakle, i
uspone i padove i veliku ekonomsku krizu svetskih razmera 2008-2009. godine. I mi smo zadovoljni, ja sam zadovoljan, zato što mislim da je Pirot napredovao brže nego prosečan grad u Srbiji, brže nego što je napredak proseka u Srbiji, pa čak brže nego ono što je napredovala država. To sam te dakle, kažem. Vi treba da budete i da se merite sa okruženjem. Pirot ne može da se meri sa rastom nekog nemačkog grada ili sa budžetom nemačkog grada. Mi nemamo ni takav budžet, ni takvu prirodu, nego sa okruženjem u kom živimo. Ako smo mi rasli brže nego što je rasla država, razvijali se brže nego što se razvijala prosek gradova u Srbiji, onda mislim da treba da budemo zadovoljni. I uz te uspone i padove u saradnji sa državom, mi u takođe prosečno ocenjujemo da treba da budemo zadovoljni. U poslednjih godinu i po dve dana saradnja nam je bolja nego što je, na primjer, bila 2012-2016. ili što je bila, ne znam, 2003-2008. Možda je najbolja saradnja tu bila 2008-2012. ali saradnja nam je bolja. Dakle, predsednik Srbije obišao škole koje renoviramo preko Kancelarije za javno ulaganja. Pre toga smo završili most na drugom ringu zajedno sa državom. Zajedno sa ministrom sporta otvorili zatvoreni plivački bazen. Sada se renovira nova škola. Pored toga država je krenula u izgradnju koridora 10, što je nesumnjivo mnogo uticalo na razvoj Pirota. I zbog same izgradnje, i zbog kupovine zemljišta, i zbog toga što su mnogi ljudi došli da ovde stanuju. I mnoge firme radile. Zarade, zbog toga što mnoge firme i mnogi ljudi su našli posao na koridoru 10. Dakle, to je sigurno velika stvar koju je država uradila. Ona radi koridor 10, državni put, ali su nesumnjivo lepe i dobre i pozitivne stvari i pozitivni efekti i na lokalnu samoupravu bili. Sa jedne strane to je tako, sa druge strane veoma često se čuje da taj državni aparat, državna administracija veoma često kasni kada su u pitanju određeni dokumenti i tako dalje. Sa dolaskom Ane Brnabić promenilo se to, sad ide i taj IT sistem i tako dalje. Tu Srbija sporo ide, rekao bih. Administracija je sama po sebi spora. I spora, i glomazna, i inertna. I to nije razlika velika u administraciji ni na lokalnom nivou, ni na državnom, ni u inostranstvu. I tamo je administracija spora i inertna. Oni su efikasniji u procedurama i u pripremi svega. Ja to često poredim ovako. Ako neki investitor dođe kod nas i sviđa mu se neko zemljište, mi kažemo, čekaj, tu treba da donesemo plan detaljne regulacije, a pre toga prostorni plan, pa da dovedemo struju, vodu, kanalizaciju, da bi vi počeli da radite. A negde u Nemačkoj i u industrijskoj zoni je sve to već urađeno i on krene proces izvađanja dozvole za izgradnju, na primjer, postrojenja ili hale i on kaže, tamo sam mnogo brže završio posao. Znači, mi te pripremne radnje nismo još uvek u Srbiji dovoli do nivoa da kažemo da smo brzi i efikasni. Posebna stvar jeste ta digitalizacija i korišćenje IT sektora. Mi osavremenjavamo našu opštinu već dosta dugo, ali potrebno je ono što se sada, čini mi se, radi na pravi način, umrežavanje lokalnog i centralnog nivoa, sinhronizacija... Protok informacija i dokumenta će biti brži. Protoka informacija i dokumenta i alata, softvera koji vi koristite i tako dalje. I mislim da na tome Srbija dobro je krenula, dobro treba da radi. Evo mi sad sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu verovatno ćemo, nismo još dobili zvaničnu potvrdu, ne znam ništa, jesmo, da ćemo ovde u opštinskom uslužnom centru praviti jedinstveno upravno mesto, a to znači da za sve što vam bude potrebno sa nivoa lokalne samouprave možete dođete tu, bez obzira da li vam je potrebno za lokalnu administraciju ili državnu i da vam mi pomognemo kroz protok dokumenta i da vi tačno znate kako se dokumenti kreću. Narod kaže sve je politika, sve bežeće od politike, politika je uvek prisutna. Za ovih 15 godina vi ste, da tako kažem, imali za saradnike različite političke opcije, a na državnom nivou su takođe bile različite političke opcije. U kojoj meri, ja sam rekao na početku da ste pravili dobre procene, u kojoj meri vam je to u nekom trenutku zasmetalo, pa ste morali da eventualno uradite ponekada nešto što možda u normalnoj situaciji ne bi hteli? Pa, mi smo napravili koaliciju za Pirot 2003. godine i evo opstali do danas kao politička organizacija koja nema svog tutora u Beogradu, nego stvari rešavamo na lokalnom nivou i dogovaramo se na lokalnom nivou sa ljudima koji čine tu koaliciju.
to je sa tog aspekta dobro i to se pokazuje u mnogim slučajima kao dobro, a sa drugog aspekta, pošto nemate neku vertikalu i sponu sa strankama koje vode državu, to je nekad loše. Znači, sve ima svoje dobre i loše strane. Sa druge strane, opštinski odbori ovih stranaka koji imaju vertikalu iz mnogo, nekad mnogo, nekad malo zavisi od te vertikale, a sa druge strane ta vertikala im pruža možda brži protok informacije ili dostupnost do nekih institucija, ministarstva koje one vode. I u tom nekom prostoru smo se mi snalazili. Ličnim poznanstvima, institucionalnim poznanstvima, dobrim praksama na projektima koji smo zajednički radili, oni su videli da smo mi jednostavno pouzdan partner.